veliki povratak voditeljke Dušice Jakovljević obeležit će njena nova emisija koja startuje od 22 časa na televiziji Pink. Njen prvi gost u emisiji za koju verujemo da će oboriti sve rekorde gledanosti bit će svima dobro poznata reality zvezda Stanija Dobrojević, koja će zajedno sa Dušicom progovoriti o svim aktualnim temama koji intrigiraju javnost. Stanija Dobrojević pojavila se sa dečkom Asminom u u emisiji premijera nakon što su se rastali ona otkrila sve o njihovom pomirenju ali i njegovom kostovanju emisije elita pitanje novinara